Zašto stoje radovi u Vojvode Putnika? Pojavljaju se nekoliko pitanja, vrlo čestih pitanja tih ljudi. Ja potpuno njih razumem. Znači, oni su toliko godina čekali rekonstrukciju te vrlo važne ulice. Sad kad je rekonstrukcija došla, vi znate da je prvo morao vodovod da uđe da završi rekonstrukciju vodovoda, da izmesti sve cevi iz centralne ulice ispod trotoara, da sutradan, to smo već jedan put, čini mi se, o tome razgovarali, da sutradan kada se nešto radi, kada se popravlja cev, da se ne seče ulica, da se ne uništava asfalt, već samo trotoari. To je, šta je sad tu jako važno? Dakle, gradimo dva nova kružna toka. Mnogi su zvali da pitaju zašto se ta ulica maltene pomera ulevo, odnosno prema Novom Nišu, zato što kružni tokovi koji su jako veliki ne bi trebalo i ne bi smelo, zapravo ne bi smeli da zađu u zemlju koja nije gradska, odnosno koja je vlasništvo Ministarstva pravde gde se nalaze apelacioni sudovi. Dakle, zahvaljujući saradnji sa Novim Nišom, ta ulica po projektu će biti malo, što bi se reklo sada, u odnosu na onu staru malo ulevo. I ono što je najvažnije, imaće biciklističku stazu ka Bubnju, koja je nama jako važna zbog tog biciklističkog prstena. S druge strane, ljudi koji žive tamo znaju da negde blizu one okretnice se nalazi jedna trafostanica, koja će zapravo biti sada u kružnom toku, da bi trafostanica bila izmeštena iz kružnog toka. Trafostanica mora da se fizički izmesti, da se izmeste svi kablovi koji vode struju ka Bubnju i drugim naseljima. I trenutno, znači, EPS završava elaborat. Te radove će izvoditi, dakle, firma koju će platiti Novi Niš, to je njegova obaveza, i kada trafostanica bude izmeštena, nastavit će se radovi. Dakle, zašto je to sad sve tako? Dakle, nije da nema radnika. Radnika nema, nemaju sada radnici više koji rade. Postavili su ivičnjake, trasirali tu buduću trasu i ta dva kružna toka. I tu smo sada stali. Čekamo, znači, da se ta stanica izmesti, da se kablovi, to je jako velik i značajan posao, izmeste i da krene asfaltiranje ulice i završetak. Dakle, strpljenja mora da bude, da vam kažem. Veliki je posao, izuzetno skup projekat. Kamo sreće da smo gradili po starim cenama, pre rata i pre svega, pre rata u Ukrajini. Sada će nas koštati mnogo više, ali mi znamo da nam je to obaveza.